To je potpuno druga priča. Mi živimo u pustinji, a gore na brdu iznad grada nalazi se istraživački centar Kosmoskop. Oba moja roditelja rade tamo kao astronomi. Psst, hej, Aleksis! O, i Aleksis, mislim da joj se sviđam. Stvarno, samo se pravi da je ne zanimam. Hej, da li si zagrejan kao i ja za odlazak na planinu? Da, ali bit će bolje da krenemo, inače ćemo ostati tamo ako padne mrak. Upravo si. Hajde da pokrenemo šou! Super, da, idemo! Pobedit ćete ovaj put! Idemo, ajde! Pobedit ćete! Hajde, požuri već jednom. Tvoj beskorisni lokator ima domet od samo 500 metara. Hej, ostavi moj lokator, to je poklon. Osim toga ne vidim da ti imaš bolji. Hajde, požuri, pobeći će nam. Ej, čekaj! Ej, stani, Bili! Zar ne znaš da imam problema sa stomakom? Stani! Pa, stigli smo, Carlose. Slatko! Pa, da li si spreman? Da! Čoveče, ovo mesto je zivije nego što sam mislio. Samo se postaraj da možemo da se vratimo nazad. Nemoj da praviš frku, sve je pod kontrolom. Treba samo da pratimo ovaj kanap i izašli smo odavde. Hoćeš li da požuriš? Do sad su već sigurno otišli kući. Ej, ne moraš da vičeš na mene. Ja imam osjećanja, znaš? Trudim se, dajem sve od sebe, ali ne, tebi nije dovoljno dobro. Prekini da gunđaš. Moj terapeut kaže da ne moram ovo da trpim od tebe zato što mi nisi šef. Osim toga, ponovo postajem gladan. Pogledaj ovo! Moj lokator radi! To je redov bicikl! Znači, naši mali prijatelji se šunjaju po nekom napuštenom rudarskom oknu, a? Idemo za njima. To mi ne zvuči kao dobra ideja. Hoćeš li prestati da gunđaš već jednom? Ne mogu da izdržim. Šta to imamo ovde? Pa, na koju stranu? Idemo nazad, ostali smo bez kanapa. Hej, čekaj malo, setio sam se. Obeležit ćemo put kamenjem. Zar nije cool, ha? Ti si pravi genije, Einsteine. Počinjem da se pitam zašto se uopšte mučim. Ti si samo ljubomoran zato što ja bolje izgledam. Samo u snovima, druže. Trebalo je da ti kažem, ali od kad sam bio dete plašim se mračnih tamnih mesta. Znaš šta, da trošiš toliko energije za hodanje umesto za kukanje, već bismo... Ovo je super. Kojim su sad putem krenuli? Za sve si ti kriv. Zašto mene kriviš? Bila je tvoja ideja da ih pratimo. Znaš šta, ovo više ne mogu da izdržim. Ako si tolika kukavica, onda se okreni i vrati se kući. Bolje bih se proveo da sam poveo mlađu sestru. Ej, Bili, čekaj! Ne možeš da me ostaviš samog! Osim toga, kod tebe je moja čokoladica. Čekaj! Da li si čuo ovo? Verovatno samo kaplje voda. Da. Ili je samo tvoja preterana mašta. Mogao bih da se zakunem da sam čuo glasove. Kako god. Uperi lampu gore! Bežimo odavde! Alergičan sam na slepe miševe! Opet se čuje ona buka i sada deluje bliže. Ti si se baš uplašio. Hajde da nastavimo, okej? Hej, gde si krenuo? Ovo počinje da mi ide na živce. Hej, Carlo, se pazi! Carlose, da li si dobro, čoveče? Da, ali šta se upravo dogodilo tamo? Kao da smo...